nečemu, pa svaka ekipa ima nešto slično po tom pitanju. Dobro. Izvolite, gospodin. Vlado, sedi. Pa ćemo objasniti otko ti. Ne, ide samo iza. Ne, Kuzmina iznenađenja. Ne, misli si ovdje iza, ali? Da, nema veze. Mislim da tu ne može, ali... Ma može, kako ne može? Čekaj da se pozdravim sa čovjekom. Vanja, dobro, kako je? Ovo je moj drugar Kuzma. Vanja, priključi ovaj... Priključi Vlado. Ja. Sad kada smo se priključili i kada smo ovde izrotili kamere i kada smo spremni za nastavak, Vlado, dobrodošao, hvala ti što si ušao. Bolje vas našao. Vlado, kako si za početak? Ja odlično, kako ste vi? Hvala što si, pomalo smo iznenađeni, iskreno da ti kažem, ja ne znam, ja sam najprije, imamo 21 nepun podcast za nama, ja i Kuzma, i ovo je najprijatniji